Dobroveče, dobrodošli u 360 stepeni. Znači li najava Aleksandra Vučića da će za godinu i po dana biti vanrednih parlamentarnih izbora i to dok vlada još nije formirana, da je bojkot izbora dela opozicije uspeo? I hoće li opozicija prihvatiti da budu 2022. objedinjeni predsednički parlamentarni beogradski izbori? Šta u izbornim uslovima može da se unapredi za ovih godinu i po dana i u kom je zapravo pravcu Srpska napredna stranka potpuno promenila tok i smisao više stranačija u Srbiji, kako je to juče rekao potpredsednik stranke Miloš Vučević. To su neke od tema o kojima večeras razgovara. Za 360 stepeni večeras govore predsednik pokreta Dveri Boško Obradović i predsednik pokreta Slobodnih građana Pavle Grbović. Dobroveče, hvala vam što ste večeras ovde. Dobroveče. Dok mi razgovaramo večeras i u ovim trenucima, to traje već nekih 2,5 sata u centru Beograda i to je moje prvo pitanje za večeras. Otvoren je festival Mirdita Dobar dan. Kordoni policije sprečavaju pripadnike organizacije Srpska desnica, Miše Vacića, Srpskih zavetnika i drugih desničarskih organizacija da priđu festivalu. Jedan učesnik tih demonstracija je uspeo da uđe i da unese baklju unutra. I to su slike koje gledamo večeras u centru Beograda. Kako je vaše, gospodine Obradoviću, mišljenje o tome, o samom festivalu i o tome što gledamo? Ovo je svake godine otprilike iste slike u centru Beograda. Da li kosovski umetnici imaju pravo da dođu ovde u Beograd i da predstave ono čime se oni bave na Kosovu? Ako su tamo primećeni Miša Vacić i Sima Spasić kao zaista produžene ruke vladajućeg režima Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke, onda znajte da čitav taj događaj organizuje vladajući režim u cilju da svima nama, pa evo i vama, skrene pažnju sa drugih tema. Dakle, ideja svih tih incidenata toga tipa jeste zapravo da se pravi medijska gužva koja skreće pažnju sa kriminala, pljačke, izdaje, nedemokratskog ponašanja kompletnog vladajućeg režima i da se mi onda bavimo tim medijskim koskama koji nam oni bacaju s vremena na vreme, a da se ne bavimo suštinom. S druge strane, apsolutno, ako albanska nacionalna manjina koja živi na Kosovu i Metohiji u okviru države Srbije želi da predstavi svoju kulturu, naravno, kao i svaka druga nacionalna manjina u Srbiji, da na to ima pravo. Sa druge strane, ako je to predstavljanje lažne države Kosovo u srcu Beograda i neka vrsta provokacije, onda to naravno da izaziva animozitete kod velikog broja građana Srbije i liči na neku vrstu pokušaja da se mi pomirimo sa nezavisnošću lažne države Kosovo, sa čim mi naravno ne možemo da se složimo, jer je to i protiv Ustava Republike Srbije i protiv rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Da li ste za to da se taj festival održava ili ne? Nisam vas razumeo. Da li ste za to da se taj festival održava ili ne? Opet kažem, koji je to festival? Da li je to festival? Pa godinama se održava. Ne, ne, znam ja odlično sve o tom festivalu, ali ja postavljam pitanje, da li je to festival albanske nacionalne manjine koja živi u državi Srbiji, ili je to festival albanske druge nezavisne države na Balkanu koja pretenduje na otme deo državne teritorije? Šta je za vas, od toga zavisi moj odgovor. Šta je za vas, gospodine Grboviću, festival Mirdita i kako komentarišete ovo što se dešava na ulicama Beograda? Festival Mirdita je jedan običan festival ljudi koji se bave temom kulture, koji žive na području Kosova i Metohije, koji žive u Prištini i u nekim drugim gradovima gde su Albanci trenutno većina i sada ja to ne bih podizao na neki neverovatan nivo da li je to promocije nezavisne države Kosovo ili nije. Jednostavno, nema potrebe. Mislim da mi imamo ozbiljan problem ukoliko nas pozorišna predstava, slika, karikatura ili umetnički performans može da kod nas izazove takvu vrstu besa i revolta. Naravno da to nije slučaj sada u Beogradu. Beograd je veoma tolerantan grad, Beograd jeste svet, Beograd jeste otvoreno društvo koje može da prihvati te različitosti. Ovo što sada gledamo, ove nemile scene, to je jedna vrsta renta fašizma kruga dvojke, dakle vidjet ćete da ti ljudi uglavnom obitavaju u 3 do 4 beogradske opštine gde rade naravno po nečijem nalogu i ono što je veoma opasno je to što oni sebi pripisuju i na taj način degradiraju neke plemenite pojmove kao što je pojam patriotizma, ljubavi prema sopstvenoj državi, prema svom narodu. Dakle, ovo što oni rade je sve kontra toga.
Dobro, hvala vam, želeo sam. Ima tu još jedan detalj, prostite, koji sam primetio u komentaru jednog twitteraša, a vrlo je inteligentno napisan. Naime, nisam primetio većinu tih velikih patriota na protestima protiv izdaje Kosova i Metohije od strane vladajućeg režima. Dakle, Mišu Vacića, Simu Spasića nikada nećete vidjeti da protestuju protiv Aleksandra Vučića kada on potpisuje antiustavni briselski sporazum ili predaje deo naše državne teritorije Albancima. Dakle, jasno je da se radi o lažnim patriotama. Nije on potpisio briselski sporazum. Nije Aleksandar Vučić potpisao. Kompletna tadašnja vlada na čelu sa Ivicom Dačićem je stala iza antiustavnog briselskog sporazuma i zato su Dveri podnele krivične prijave protiv svih članova tadašnje vlade. Dobro, hvala vam. Hteo sam da čujem vaš komentar na ono što se u ovom trenutku događa u centru Beograda. A ono što je vez dana, sad neki to zovu, neki Ivicu Dačića nazivaju najiskusnijim političarem, neki ga nazivaju najsnalažljivijim političarem i neki ga nazivaju da bi uradio sve da ostane na vlasti. Ali on je već 30 godina tu gde jeste, učestvuje u vlasti na ovaj ili onaj način i danas je postao predsednik Skupštine. Vi ste, gospodinu Obradoviću, na Twitteru napisali da je to vic dana. Ako se ne varam, ako sam dobro pročitao. Kako komentarišete, evo to, jedan glas protiv, sa jednim glasom protiv je Ivica Dačić postao predsednik Skupštine? Pa čitajući novinske napise, video sam dve zaista po meni vrlo inspirativne stvari. Prva je da je Ivica Dačić se zahvalio svima koji su glasali protiv njega i rekao da će to sve naravno biti u duhu tolerancije, da će on poštovati političke razlike, samo nije saopštio taj podatak da je od 226 prisutnih 225 glasalo za njega. Znači, političkih razlika u Skupštini nema, opozicije u Skupštini nema, ta Skupština je praktično neka vrsta saveza naprednjačkog botovskog radnog naroda. I ona u tom smislu više nema nikakav legitimitet, ona je neodrživa i nije slučajno što je sam režim već najavio vanredne izbore za godinu i po dana, priznajući time upravo uspeh bojkota i priznajući time da ne samo ta skupština, da se razumemo, nego svi parlamenti od republičkog preko pokrajinskog do lokalnog nivoa nisu demokratski, u njima nema opozicije i neodrživi su. I zaista mi treba da idemo na vanredne izbore na svim nivoima, pod kojim uslovima, to je sada druga tema. Ali poenta čitave priče jeste da smo mi dobili jednu predizbornu koaliciju za 2022. koju čine Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije i SPAS. To je neka vrsta, ja bih je nazvao, vlade režimskog spasa. I oni već sada prave zapravo jedan pokušaj kako će da probaju da opstanu na vlasti za godinu i po dana. Ovo što gledamo u Skupštini, to nema nikakvog smisla, to je prosto jedan cirkus, jedan besmisao koji govori o tome koliko je demokratija u Srbiji urušena, nestala, koliko je zapravo nema i koliko je sve to što mi ovde nazivamo demokratijom zapravo izgubilo svaki smisao. Šta vam, gospodine Grboviću, je bila prva asocijacija kad ste danas videli, dobro čuli smo pre neki dan da će Ivica Dačić biti predsednik parlamenta, kakav vam je danas utisak? Pa, Ivica Dačić je udica. Na prvi pogled deluje da je to degradiranje i Socijalističke partije Srbije i Ivice Dačića postavljanjem na čelo Skupštine koji zaista u ovom trenutku više izgleda karikaturalno nego što bi zaista trebalo da predstavlja neki najviši predstavnički dom bilo koje države. Međutim, Ivica Dačić ostaje u sferi diplomatije na neki način i to na jedan veoma značajan način po Srpsku naprednu stranku i opšte po ovu vlast. Potpisivanjem Vašingtonskog sporazuma i obavezivanjem da se u narednih godinu dana prekida kampanja o priznavanju nezavisnosti Kosova, njegova diplomatska uloga u spoljnom svetu apsolutno prestaje. Dakle, sem nekih gafova koje on pravio, jedini njegov realan angažman jeste bio upravo u pravcu povlačenja priznanja nezavisnosti Kosova. Sada će Ivica Dačić sa pozicije predsednika Skupštine biti jedan od ključnih faktora u predstojećem dijalogu između vlasti i opozicije pod pokriviteljstvom međunarodne zajednice. Ivica Dačić je poznat kao majstor kafanske diplomatije, kao čovek koji svojim karakterom može nekoga da prevari, kao neko ko je percipiran kao osoba koja će sutra okrenuti leđa Aleksandru Vučiću, ko može da zavara da će otprilike to i uraditi, da će biti negde na našoj strani u tim pregovorima, kao neko ko je definitivno u dijalogu prihvatljiviji od Maje Gojković i to će biti njegova glavna uloga, dakle da te predstojeće pregovore koji jesu ključni, to će biti ključan politički događaj 2021. godine, da ih dezavuiše i obesmisli. Tako da Ivica Dačić će imati veoma značajnu ulogu. Dobro, ako dozvolite, primetio bih dve stvari koje, evo dok gledam ove snimke u pozadini, prvo,
Danas je, ako sam dobro razumeo, krizni štab dan sa najvećim brojem novozaraženih od izbijanja pandemije nove zarazne bolesti. A pogledajte prepun dom Narodne skupštine Republike Srbije i setite se prvog talasa pandemije kada je skupština bila ukinuta i kada je vanredno stanje doneto bez zasedanja Narodne skupštine. Dakle, kada imate opoziciju u skupštini, onda je skupština ukinuta. Kada nema opozicije, ona može normalno da se održava. I druga važna stvar, vi ste to lepo primetili, Ivica Dačić je danas to čak i sam priznao da je on prvi put ušao u skupštinske klupe 1992. godine, ako se ne varam. Dakle, on je simbol tih stranačko-političkih parazita koji 28 godina jedu ovu državu, ovaj narod, ovu privredu i budućnost ove naše nacije. Dakle, da li je moguće da mi posle 30 godina od obnovljenog višestranačja ne možemo da dođemo do smene političkih generacija i da ovi isti izlizani, potrošeni lideri i dalje zauzimaju te sve najznačajnije funkcije? Zato je Srpski pokret Dveri... To je neki prosjek ako gledamo Crnu Goru 30 godina. Toliko treba da se... Treba li Crna Gora da nam bude uzor? Dakle, poenta je da mi u proglasu Srpskog pokreta Dveri, koji je upravo dobio naslov promjena sistema, sigurnost za sve, mi smo rekli upravo to. Ljudi, ovdje više nije dovoljna smjena vlasti. Ovdje je potrebna promjena kompletno korumpiranog političkog sistema koji ovdje postoji 30 godina. Da, to je tema o kojoj ćemo razgovarati, to promjena političkog sistema za koji se zalažete. Dakle, kako Ivica Dačić danas dolazi na tu funkciju, a da mu niko, jer nema ko u Narodnoj skupštini ne pomene aferu kofer ili banana. I pita ga, izvinite gospodine Dačiću, novi predsjedniče skupštine, a kakva je vaša veza sa organizovanim kriminalom? A zašto je ta afera zataškana i zašto nikada nismo saznali koja je priroda vaših veza sa organizovanim kriminalom? Kako vi, gospodine Grboviću, komentarišete ovo što je gospodin Obradović malo čas rekao da parlament ovakav kakav je danas i ovako kako izgleda je zapravo potvrda toga da je bojkot uspeo? Vi ste u izbornoj noći, kada je Pokret slobodnih građana osvojio 1,7% glasova, rekli da bojkot nije uspeo, da pokret nije prešao cenzusa, da je bojkot uspeo u opštinama Stari Grad i Vračar ovde u Beogradu. Kako vam sada sve ovo izgleda? Jer upravo to deo opozicije koji bojkotovao izbore je govorio i jedna od ključnih tih tačaka tog bojkota i uspeha bojkota je bilo to obesmišljavanje višestranačja kao takvog i pluralizma u parlamentu i evo sada imamo već najavu novih izbora. Sada, je li vam drugačije izgleda rezultat bojkota kada danas gledate na to? Pa znate kako, definitivno da je bojkot imao neku vrstu svog uspeha. Taj uspeh se ogleda u tome što je politička kriza ovde maksimalno produbljena, što više niko ne može da se pravi da to ne vidi, ni iz međunarodne zajednice, o čemu govori najnegativniji izveštaj Evropske komisije o napretku u Srbiji, od kada se taj izveštaj podnosi. Uspeh bojkota će biti između ostalog, naravno, i ti pregovori koji će uslediti, ja pretpostavljam, u prvom kvartalu sledeće godine. Mislim da je u ovom trenutku kontraproduktivno da se vraćamo na tu temu da li je ovo posledica uspeha bojkota ili nije. Razlog zašto? Ali moramo da se vratimo sad na temu, da li sada, evo kad kažete da je bojkot imao uspeha, to sad prvi put čujemo od vas, da li je onda bila greška što je Pokret slobodnih građana izašao na izbor? Pa postoji mnogo faktora koje bismo tu morali da analiziramo i jeste i nije. Ja nemam problem da priznam nečiji uspeh kada on realno u nečemu postoji. Dakle, u tome što će se nastaviti pregovori sa međunarodnom zajednicom jeste između ostalog i uspeh bojkota. Razlog zašto se izbori raspisuju godinu i po dana unapred i zašto se uopšte raspisuju za 2022. godinu jeste želja Srpske napredne stranke da koncentracijom izbora na svim nivoima uspeju da pokriju svoju najslabiju tačku, to je upravo Beograd. Srpska napredna stranka funkcioniše kao kriminalna organizacija koja ni sada sa 400% vlasti na svim nivoima ne može da zadovolji apetite svih svojih članova. Dakle, to je postalo nemoguće. Srbija je postala premala za njih. U slučaju gubitka grada Beograda 2022. godine, to nije početak kraja u onom nekom simboličkom smislu. To bi bio početak ubrzanog raspadanja te mafijaške organizacije. Veoma je kontraproduktivno u ovom trenutku, to sam juče izjavio u nekoliko izjava medijima, da se sada bavimo da li je bojkot uspeo ili nije i ko je više bio u pravu. Aleksandar Vučić trči sa nama trku na 400 metara, ima 50 metara prednosti, kreće 10 sekundi pre svih nas i on je krenuo putem aprila 2022. godine. A mi sada u ovom trenutku sa takvim hendikepom treba da krenemo putem juna 2020. To zaista
ne želim da poverujem, da smo mi toliko glupi, da se sada bavimo time. U redu je, da, treba, ljudi će komentarisati, nemam ništa protiv toga što su kolege koji su učestvovali u bojkotu proglasili to kao pobedu bojkota. Ja se nadam da to jeste pobeda bojkota, da će to dovesti do mnogo bolje situacije u Srbiji. Dakle, nemam tu vrstu sujete da je sada meni nužno da ja budem u pravu. Meni je važnije da se nešto korisno uradi. Ali jedino korisno što mi sad u ovom trenutku možemo da uradimo, to je da vidimo kako ćemo mi da što spremni dočekamo april 2022. godine. To je moje sledeće. 21. jun je prošao, nikada se više neće vratiti. Tako da moramo da idemo napred. To je upravo moje sledeće pitanje i to je ono što mislim da građani najviše žele da čuju. A to je ono šta je opozicija, šta će opozicija uraditi u ovom trenutku? Šta ćete vi, gospodine Obradoviću, uraditi ako imamo sada te paralelne procese? Postoje neki pregovori u opozicionih stranaka na kojima Pokret slobodnih građana učestvuje, vi ne učestvujete. Ne učestvuje udružena opozicija Srbije. I sada postoji više tokova, vi se zalažete za promenu čitavog izbornog sistema, što je, složit ćete se, malo moguće i verovatno da se desi u ovih godinu i po dana. Dakle, i ljudi su u najavi ove emisije komentarisali, pa možda ćemo čuti neki konkretan, evo, konačno predlog i neku konkretnu ideju šta će to opozicija da radi. Šta ćete raditi u narednih godinu i po dana? Pa evo, pre svega, ja se slažem da nema razloga da slavimo pobedu bojkota, jer to nije razlog za neko veliko slavlje, ali je dobro da konstatujemo da smo napravili dobar politički potez, da smo izvukli režim na čistinu, da smo razgolitili njihov nedemokratski karakter, da su oni izgubili legitimitet i u domaćoj i međunarodnoj javnosti i da su sada prisiljeni da prave neke poteze koji su, priznaćete, poprilično atipični. Ako neko ima apsolutnu većinu u Narodnoj skupštini, ako su ti izbori bili demokratski, ako tu nema ništa sporno, zašto onda raspisujete već sada nove izbore, vanredne, za godinu i po dana? Ali jasno je da tu ima nešto sporno. Ima to i ono da Aleksandar Vučić najavi nešto, pa onda od toga odustane. Tako je, da, naravno. Da je on sada rekao, bit će izbori za godinu apsolutno i po dana, pa ih ne bude. Da. Dakle, ne treba nasedati na njegove spinove, ne treba glodati koske koje nam on svaki dan medijski baca. Treba se baviti svojim poslom. E sad tu dolazimo do vašeg pitanja. Dakle, ja mislim da su sve priče o izbornim uslovima ispričane. Ja zato ne učestvujem na sastancima opozicije. Niti mi pada na pamet da o tome više gubim vreme. Dakle, stručni tim koji je još na protestu 1 od 5 miliona u svoje vreme napisao perfektan izveštaj i dao jasne smernice šta treba da se uradi da bi izbori u Srbiji bili slobodni i pošteni, je stavio tačku na tu temu. To više nije tema. Tema je imamo li mi snage da pritisnemo aktuelnu vlast, da ona ispuni te naše zahteve. Imamo dva načina. I tu se isto ne slažemo u opoziciji, budimo vrlo otvoreni oko toga. Postoji, dakle, jedan veći deo opozicije, bez obzira da li izlazila na izbore, nije izlazila na izbore, koji smatra da je Brisel rešenje svih naših problema i da će Evropska unija doći i nekim čarobnim štapićem kao naš veliki prijatelj priterati Aleksandra Vučića poznaniju prava i on će morati da obezbedi neke slobodne i poštene izbore. Činjenica je da se možemo pozvati na primere Severne Makedonije i Crne Gore u kojima je obezbeđena prelazna tehnička vlada i zaista došlo do boljih izbornih uslova uz posredovanje Evropske misije. Ali sa druge strane je činjenica da mi u ovom trenutku imamo Brisel koji će Lukašenku zameriti na njegovim nedemokratskim izborima, ali neće suštinski zameriti svom partneru Aleksandru Vučiću, koji daje ogromne subvencije iz budžeta države Srbije njihovim evropskim firmama, ili koji je njihov partner za predaju Kosova i Metohije. Dakle, ja nisam, recimo, pristalica, odnosno nisam toliko oduševljen tom idejom da će Evropska unija rešiti naše probleme. Ja sam pristalica one druge varijante po kojoj mi treba sami da se izborimo za slobodu, pravdu i demokratiju. Na koji način? Ja mislim da je ta priča više nego jasna. Jedini jezik koji ovaj režim razume jeste jezik građanske neposlušnosti, protesta i demonstracija. I ne apela, ne tvitovanja, ne saopštenja, ne beskrajnih molbi. I na građansku neposlušnost je se dogodila ona. Je li neko prestao da, ne znam, plaća račune ili da na bilo koji način iskaže tu građansku neposlušnost? Nije se desilo. Da se razumemo protesta je bilo, je li se nešto desilo? Nije se desilo ništa. Ništa se nije promenilo. Dakle, na koji način, ako su to stvari na koje se i pozivalo i ranije, sada ponovo ih pominjete, kako će se sada... Pa evo, ako hoćete da čujete moje mišljenje. Dakle, i te kako se nešto desilo u poslednje dve godine. Imali smo proteste u više od 100 gradova i opština Srbije. Imali smo najveći opozicioni miting
13. aprila prošle godine za ovih 9 godina vlasti Srpske napredne stranke. Imali smo bojkot skupštine, imali smo bojkot izbora. Napravili smo jednu atmosferu nakon koje je sada apsolutno jasno da je ovo nedemokratski režim, najveći nedemokratski režim u Evropi. Sada je samo potreban sljedeći naš potez. On ne može biti takav da čekamo beskrajno Brisel da dođe i da nas oslobodi, niti može takav da molimo aktuelnu vlast da nam izađe u susret, jer ona to neće učiniti. Dakle, sada je veoma važno da mi probamo da se dogovorimo oko toga kojom vrstom blokade institucija, građanske neposlušnosti, protesta ili demonstracija, mi možemo da se za ovo izborimo. Onako kako su oni mladi ljudi se borili protiv policijskog časa ispred Narodne skupštine u julu mesecu, kada su se usprotivili jednom nenormalnom režimu koji na sve gazi i ponižava, jednom kriznom štabu koji izgubio poverenje svih građana Srbije. Dakle, moguće je i to će se desiti. Ako to ne bude htela opozicija da organizuje i da bude u prvim redovima i da bude spremna na žrtvu, jer ako niste spremni na žrtvu kao lider, nemojte se baviti politikom. Zanima me ko su vam sagovornici u opozicijnim strankama. Je li Pokret slobodnih građana se slaže sa ovim o čemu govori gospodin Obradović? Dakle, da nema potrebe da se priča o izbornim uslovima, ili je tu sve jasno? Opozicija je tražila nešto što nije dobila? Naravno da ima potrebe. Ima preke potrebe da se sastanemo negde, naravno, bez kamera. Ima preke potrebe da svoje zahteve, ne da izađemo sa 42, nego da svedemo na 3-4 realna i ostvariva zahteva. Ima potrebe da kada dođe evropska delegacija, kada počnu ti pregovori, da tamo ne idemo sa 17 predstavnika, kao što je to bilo prethodne godine, nego sa što manjim brojem predstavnika, jer to garantuje negde u perspektivi daje veću šansu da se to desi. To znači da mora da dođe do nekog ujedinjenja opozicija, vidimo svaki dan da toga... Pa naravno da mora. Ima potrebe da se dogovorimo da se oko tih izbornih uslova zajedno borimo, pa će neko, što kažu, šumom, neko drumom. Ukoliko Boško Obradović i Dveri ne žele da učestvuju na tim pregovorima, to je u redu. Ali hajde da se dogovorimo da tražimo iste stvari. Pa će neko te stvari tražiti na jedan način, neko na drugi način. Ali koje su to stvari? Gospodine Grboviću, traži opozicija slobodan javni servis. To se stalno ponavlja kao jedan od osnovnih i ključnih zahteva, da se otvori prostor opoziciji, naročito evo u ovih godinu i po dana. A kako će se to desiti ako je rukovodstvo RTS-a otprilike ostaje isto? Pa to ćemo vidjeti. Trenutno je u procesu izbor novog rukovodstva. Naravno, mi sada možemo opet da licitiramo. Imamo ceo onaj spisak od 42 zahteva, pa da ja sada izaberem 3-4 koje su meni, za koje ja smatram da su najvažnije, a Boško možda smatra neke druge, to je kontraproduktivno. Ono što je suština, šta mi moramo da objasnimo i ljudima, šta moramo da objasnimo i partnerima iz međunarodne zajednice i svima. Dakle, ne radi se o tome da li će se ti uslovi ispuniti da bismo mi učestvovali na izborima ili da bi se opet ti izbori bojkotovali. Neće više biti bojkota. To je pitanje da li ćemo mi normalizovati političku situaciju u Srbiji i da li ćemo imati društvo ili ćemo opet, to jest nastaviti da budemo skup pojedinaca koje je zla skop sudbine smestila na jedno mesto. Dakle, mi nećemo moći... Ko su partneri u međunarodnoj zajednici kada Vladimir Bilčik kaže da su sagovornici za Brisel stranke u parlamentu? Da je parlament, to smo čuli sada, nakon što je parlament konstituisan, da oni hoće i planiraju da je njemu žao i da je Evropskoj uniji žao što neke stranke nisu izašle na izbor, ali da oni planiraju da nastave dijalog sa strankama koje su u parlamentu. Prvenstveno sa strankama koje su u parlamentu, među kojima sada čak ni formalno više nema stranaka opozicije. Dakle, oni neće moći da negiraju postojanje realne slike u Srbiji. Ukoliko do tog dijaloga ne dođe, dakle, nije pitanje, zaista nije pitanje da li ćemo mi učestvovati. Zato vas pitam, vi najavljujete taj dijalog, ali nemamo ni dalje ni jednu zvaničnu potvrdu da će se to i desiti. Ja sam ubeđen da će se to desiti. Ukoliko se to ne desi, dakle, neće se desiti novi bojkot. Desit će se jedno produbljivanje društvene krize gde ćemo imati opet sukob među ljudima, sukob između indoktriniranih i sukob između očajnih. Pa vi ste odličan primer i vi lično, nažalost, i ova televizija, šta znači taj izliv mržnje koji se širi kroz televizije sa nacionalnom frekvencijom. Dakle, ne radi se o tome da li ću se ja pojaviti na Pinku ili RTS-u, već da li će se tamo pojaviti istina. Ako se to ne desi, onda će biti sve veći broj ljudi poput onog čuvara, one firme koji smatra da je normalno da vašem snimatelju kaže da bi pucao njega, da bi ga ubio kao zeca, jer on misli da je to njegova patriotska dužnost. Čujete reči koje on govori. On ponavlja reči Nebojše Stefanovića, reči Aleksandra Vučića. S druge strane, imamo veliki broj ljudi u Srbiji koji su naravno protivnici ovog režima, koji su apsolutno očajni,
koji više ne mogu da pronađu način da zaštite svoje interese, kojima ovaj režim može da uradi šta god hoće, da ih otpusti sa posla, da ih neko prebije, da im neko ubije dete, da im neko nešto ukrade i da nikakvu zaštitu više neće moći da dobiju. Očajni ljudi, indoktrinirani ljudi su najopasnije. Dakle, ne neka vrsta sistemskog nasilja, nego upravo takva situacija. Mi, ako to ne promenimo i kroz te pregovore i kroz druge političke akcije, potpuno je nevažno koje će se forme izbori održati 2022. godine, mi više nećemo imati društvo. Biće potpuno nevažno šta ja mislim i šta Boško misli i šta vi radite. Hvala vam na ovom delu razgovora. Hvala vam. Pravimo kratku pauzu pa nastavljamo razgovor. Predsednici Pokreta Dveri, Pokreta slobodnih građana, Boško Obradović, Pavle Grbović, moji sagovornici večeras. Gospodin Grbović je malo pre govorio o tome da se vrtimo u začaranom krugu, odnosno o tome da do neke vrste dijaloga ipak mora da dođe. Sad, da li ćete vi kao Pokret Dveri da se odlučite za tu vrstu o kojoj ste govorili, građanske neposlušnosti, protesta na ulici i tako dalje, blokade institucija, ili će se sesti za sto da se o tome razgovara? Jel vi vidite u tome rešenje? I ne postoji ni jedan uslov pod kojim biste seli za sto da razgovarate o tome. Pa upravo sam pre vaše pauze hteo da se javim za repliku, da se malo vratimo u skupštinskoj atmosferi, jer zaista uz svo poštovanje prema mladom kolegi kojem želim svaki uspeh u politici, on je jedna nova generacija i to je ono što nam je potrebno, smena političke generacije u Srbiji. Mislim da je upravo ovo kako je on izlagao ovu tematiku razlog zašto ja ne idem na te sastanke. Iz kog razloga? Vrtimo se u krug, sami sebe zaplićemo. To je jedan začarani krug u kojem mi neprestano kukamo na aktuelni režim, ispostavljamo nekakve zahteve, molimo ili pretimo i preklinjemo, a zapravo to više nema nikakvog efekta. Oni u pravu jednoj stvari veoma, da zahtevi moraju da se suze na nekoliko, to je naravno sloboda medija na prvom mestu, pre svega Radio Televizija Srbije, i to je sprečavanje funkcionerske kampanje i pritisaka na birače. Ali kako ćete do toga doći? Oni vam to neće dati. Evropska unija možda neće biti zainteresovana, ima nešto preče se dogovori sa Vučićem i žrtvovaće demokratiju u Srbiji. Kako ćemo do toga doći? I tu dolazimo do pomeni jednog strašnog licemerja post-petooktobarskih političkih elita. Kad to kažem, mislim i na političare, i na medije, i na intelektualce koje slave 5. oktobar kao vrhunac demokratije u Srbiji. Sećate li se da je tog 5. oktobra... A zar nije neki novi 5. oktobar to o čemu vi sad pričate? To je izlazak na ulice... Upravo to sam htio da Ali pazite koje licemerje tu postoji. 5. oktobar u kome je gorela Narodna skupština, u kome je goreo Radio Televizija Srbije, u kome su postrojavani urednici Radio Televizije Srbije i postavljeno mi pitanje šta ste vi radili u prethodnom periodu, se slavi kao vrhunac demokratije. Ali a naš miran je nenasilan ulaz. I trenutak u kom je zemlja izašla iz sankcija. Pustite to. Kako je izašla? Pa, pobunom naroda, blokadom saobraćajnica, demonstracijama. Ali iz takvih uslova, iz ratova, iz razaranja zemlje. Čekajte. Ti uslovi sada nisu isti, prosto je to tako. Ne, to je druga stvar. Uslovi su gori. Mnogo je gore stanje demokratije i slobode medija danas u Srbiji. Mnogo je gori kriminal i korupcija. Mnogo je veća pljačka naroda i države. Dakle, gore stanje nego Miloševićevo vreme pred 5. oktobar 2000. godine. Ne računajući ratove, sankcije i sve drugo što je neuporedivo. Samo to da ne računamo i onda je gore. Ali, pazite, pogledajte druge elemente. Pogledajte stanje medijima sa desetinama i desetinama slobodnih lokalnih televizija pre 2000. Dobro, da, to je bilo. Dakle, svi slave 5. oktobar i nemaju nikakvi problem sa paljenjem Skupštine i sa paljenjem Radio Televizije Srbije. A kada mi mirno i nenasilno uđemo u Radio Televiziju Srbije i niko nema nikakav problem sa nama tamo, i kada neki mladi ljudi, buntovnici i borci za slobodu na stepeništu Narodne skupštine se suprotstavljaju nekim kordonima koji ih brutalno prebijaju, to se onda, šta se onda kaže? Kao to je neki problem, to je neko nasilje, to je ne znam šta. Ne. To je upravo borba protiv režimskog nasilja. To je borba protiv kršenja ustava i kršenja zakona. To je naše pravo da znamo sve. To je naša borba za slobodu Radio Televizije Srbije. Dakle, ja hoću da sprečim tu zamenu teza. Mi imamo pravo da se suprotstavimo. Mi imamo pravo na građansku neposlušnost. Mi kao krajnju nuždu mi izlazimo na ulicu zato što su nam zablokirane sve državne institucije i zato što ne možemo da ostvarimo demokratiju i pravdu niti u jednoj instituciji, niti u Skupštini, niti na medijima, niti u Agenciji za borbu protiv korupcije, niti u REM-u, niti u bilo kojoj tužilaštvu ili sudu. Da nema te kritične mase koja bi mogla to da uradi u ovom trenutku i da nezadovoljstvo naroda nije toliko da bi moglo da se desi to o čemu bi. Pa biće je.
Kako je bilo u julu? Je li neko pozvao onaj narod da izađe u julu protiv policijskog časa? Pa ne znam, to nismo nikada čuli ko je pozvao narod. A niko nije pozvao, u tome je tajna. Jednostavno, ljudima dozlogrdilo. Tako će isto uskoro ljudima dozlogrditi i ljudi će izaći na ulice bez političara ili sa političarima i reći ovo više ovako ne može. I Dveri će svakako toga dana biti na ulici i u prvim redovima. Do tada predstavljat ćemo naš program, predstavljat ćemo naše kadrove, pripremat ćemo našu organizaciju za izbore, podržat ćemo i učestvovati u svim zajedničkim opozicionim aktivnostima po pitanju uslova za slobodne i poštene izbore, ali nećemo gubiti vreme na besplodnim sastancima i nećemo čekati Evropsku uniju da rešava naše probleme. Ne vidim zbog čega je učešće u eventualnom dijalogu i van institucionalna borba, zbog čega se oni međusobno isključuju. Pa neće nas tamo vezati za stolice, pa da sada ako učestvujemo na tom dijalogu ne možemo da učestvujemo na protestu. Dakle, ako se dogovorimo, a mislim da možemo da se dogovorimo, to ovo su tri ključne stvari. Za te stvari se borimo na taj način. Zašto bismo bilo koje oružje sebi izbijali iz ruku? Vi možda ne verujete da Međunarodna zajednica i Evropska unija ima dobre namere prema Srbiji i da želi da nam pomogne da demokratizujemo društvo. Mi u to verujemo. Ali hajde da idemo ka istom cilju, pa možemo da idemo nekim različitim putevima, oni će se u jednom trenutku na nekom ishodu susresti. Dakle, ne isključuje to jedno drugo. Postoji, i to sam želeo da vas pitam i vas, gospodine Grboviću, ajde, prvo ću vas i vas, gospodine Obradoviću, sad se ja vraćam na bojkot, ali to hoću da vas pitam zbog te teze koju zastupaju određeni analitičari, politikolozi, da je bojkot kao takav, vi ste evo sada pričali da je očigledno da je neki uspeh imao, ali da je bojkot doneo nešto strankama kao što su Stranka slobode i pravde Dragana Đilasa i Narodna stranka Vuka Jeremića, da stranke poput vašeg pokreta, jednog i drugog, sada kada ostaju bez finansiranja, institucionalnog finansiranja, kada ste izašli iz Skupštine, da praktično bi ove stranke, čiji lideri imaju neki novac lični, privatan, kojim finansiraju svoje organizacije, mogu da usisaju manje organizacije u sebe i da je to način možda na koji bi moglo da dođe do tog nekog ukrupnjavanja, odnosno ujedinjenja opozicije. Kako to komentarišete? Pa mi nemamo taj problem. Mi nismo ostali bez finansiranja, jer ga nikada nismo ni imali. Mi ni pre ovih izbora nismo bili parlamentarna stranka i mi nismo računali na taj novac, funkcionišemo sa izrazito skromnim resursima, nastavit ćemo da funkcionišemo i, što se kaže, pružit ćemo se koliko smo dugački. To ste pitali, moguće bez resursa, bez novca se suprotstaviti strankama koje apsolutno taj novac imaju? Moguće ako imate političku ideju i verujete u nju. Ako malo obratite pažnju, mislim da Dveri nikad nisu bile aktivnije nego od kad smo prešli u vanparlamentarni status. I to je i nama neobično i zanimljivo, jer kada ste parlamentarni, onda se ušuškate i onda mislite da vam ta skupštinska govornica daje dovoljno snage i moći da plasirate vašu političku ideju. Ovako, kada ste van parlamentarni, morate da tražite načine kako ćete da se izborite za vaše mesto pod suncem. I evo, mi smo za ovih nekoliko meseci više uradili na predstavljanju programa Dveri i na našim kadrovima, koji su potpuno nova lica, koja nikad nisu bila u politici, nisu bila na vlasti, nisu bili članovi drugih stranaka pre Dveri, nego što smo to uradili za prethodne 4 godine kao parlamentarna politička organizacija. Dakle, nama je ovaj vanparlamentarni status doneo jednu slobodu, jednu novu aktivnost, jedno novo oduševljenje, zato što mi u našu ideju verujemo. I zato što mi smo potpuno uvereni da će politička ideja Dveri, ideja suverenizma, patriotizma, porodične politike, ekonomskog patriotizma, zelenog patriotizma, biti ideja 21. veka i naši saborci jednostavno bez finansijskih sredstava i bez medija jednostavno učestvuju u toj borbi zato što u tu ideju veruju i zato što je to njima egzistencijalno pitanje. Ako mi ne uspemo, deca nam odoše u inostranstvo. Verujte, ovo je za nas egzistencijalna borba par excellence. Mi se borimo da nagledamo decu preko Skype-a. Mi ćemo sve dati za to. I naše živote, i naše porodice, i naše financije. I mi bukvalno žrtvujemo svoj život da bismo promjenom sistema u Srbiji zadržali decu ovde. I to je, verujte, toliko velika i toliko očaravajuća politička ideja. I toliko egzistencijalno tragična. Da mi nemamo, nas ne interesuje da li imamo sredstva za to, da li smo parlamentarni ili van parlamentarni. Mi moramo da uspemo u toj borbi, inače smo mi doživotno izgubili. Kako komentarišete ovo da ove dve stranke bi mogle da uvuku ostale organizacije koje imaju manje novca? Pa pazite, ako je novac kategorija po kojoj će neko biti dominantan u politici, sigurno neće Srpski pokret Dveri uvući u tu vrstu, da tako kažem, gravitacije ka onome koja ima novac. Dakle, mi gravitiramo samo ka političkim idejama promene sistema i zato sam i pozvao na onu kolonu za promenu političkog sistema. Mislim da je to važna podela u opoziciji. Ajmo, gospodo, mi da se izjasnimo svi javno.
Da li smo mi da nakon pada Aleksandra Vučića sa vlasti ostane sve isto kao što je bilo do sada? Ili ćemo sa smenom vlasti da menjamo ceo korumpirani sistem? Da li će biti lustracije? Da li će oni koji su kršili zakon biti kažnjeni i finansijski i zatvorskom kaznom i oduzimanjem nezakonito stečene imovine i da li će biti lustrirani, odnosno da li će im biti zabranjeno obavljanje javne funkcije na duži vremenski period? Da li će konačno, posle 30 godina, jednom političaru, tipa Ivice Dačića, biti zabranjeno da se bavi politikom u Srbiji? To ako mi ne uradimo, pa ja neću da učestvujem u tim političkim promenama. Dakle, šta kažete vi ostali, drage kolege u opoziciji? Evo, šta kažete vi, gospodine Grbović? Pa dobro, mislim da se to malte ne podrazumeva. Ako neko nema razloga da se plaši lustracije, to je pokret koji nastao 2017. godine. Naravno da je ta jedna sistemska promjena ovde nepotrebna, nego neophodna. Bez toga mi zaista nećemo moći da nastavimo da funkcionišemo kao država. Nama su potrebne brojne promjene u ovoj našoj zemlji. Potrebno da se sprovede ilustracija, naravno, morat ćemo da se pozabavimo time što kažu da li će biti revanšizma ili neće. Pa biće. Biće zakonskog revanšizma. Ne možete vi da silujete ustav i zakone 10 godina i da onda posle kažete pa sada smo pali sa vlasti, nemojte sada da nas dirate. Pa nećemo vas dirati mi, dirat će vas one institucije koje ste vi ugazili za ovo vreme. Neophodno je da se sprovede i mnogi drugi politički procesi. Neophodno je zaista da se po prvi put sprovede suštinska decentralizacija Srbije. To se sprovodi i kroz reformu izbornog sistema o kojoj Boško govori, o kojoj mi govorimo, što naravno ne možemo očekivati da će desiti za vreme vlasti Srpske napredne stranke, jer se nikada neće odreći svojih poluga moći. Neophodno je da se sprovede finansijska decentralizacija zemlje. Neophodno je da se konačno ljudima demistifikuje taj narativ da je Beograd taj koji centralizuje ostatak Srbije. Ne centralizuje Beograd, centralizuje mala grupa ljudi koji ima interese i koji želi da sav novac drži u svojim rukama. Pitajte građane Beograda da li se oni zalažu za centralizaciju. Pa Beograd je postao jedno od najnehumanijih mesta za život. Ovde će dobili smo Beograd na vodi, uskoro će krenuti da grade Beograd na vazduhu. Ovde više nema gde šta da se sagradi. Beograd ne može da podnese toliki priliv ljudi, ne može infrastrukturno da to podnese. Ljudi petkom kada se vraćaju sa posla, to je garantovani nervni slom. Beograd ne može više da se izbori sa tom količinom fabrika, to je jedan od najzagađenijih gradova u Evropi. Dakle, Beograd, na kraju krajeva, sam Beograd je najcentralizovanije mesto u Srbiji. Vi imate 17 opština koje se pitaju otprilike koliko i vi i ja. Dakle, oni su samo jedan birokratski trošak. I te opštine, gradske opštine, beogradske, bolje bi bilo u ovom trenutku da se ukinu nego da postoje na način na koji postoje. Dakle, imamo mi mnogo toga da uradimo u periodu koji je pred nama. Dakle, mnogo toga moramo da uradimo da bismo smenili ovaj režim, a to je recimo 20% onoga što nas čeka tek nakon smene tog režima. Ali sada da mi pravimo podele prema tome da se elitistički ponašamo da ukoliko je neko ranije učestvovao u vlasti ili ukoliko je neko dugo u politici, on tu više ne treba da bude, nego treba da dođe samo nova lica. Toga definitivno ima. Pa to najviše ide u korist meni. Ukoliko je moja ambicija da se ja predstavim sad kao neki budući lider i da se malo bolje pozicioniram na političkoj sceni. Meni to nije ambicija. Meni je ambicija da ovaj sistem promenimo. Nama su potrebni svi ljudi. Da li ima, gospodine Obradoviću, među opozicionim strankama, među strankama koje su zajedno sa vama bojkotovale prethodne izbore, onih koji se ne slažu za to o čemu vi pričate, za takvu promenu izbornog sistema, da više partije nisu te koje upravljaju državom, nego da to budu pojedinci, odnosno da ljudi glasaju, odnosno da se menja, jel da, većinski za predstavnički sistem. Je li ima ljudi ili vi prepoznajete među svojim saborcima, da ih tako nazovemo, ljude koji su protiv toga? To je ključno pitanje. To je pravo pitanje. Kao uvod u to pitanje, dakle, nesporno je da ljudi koji su pripadali bivšem režimu, da ga označimo kao režim Demokratske stranke na čelu sa Borisom Tadićem, i koji su pali, zasluženo, dodao bih, sa vlasti, sada imaju apsolutno pravo da se ponovo kandiduju. I to je potpuno normalno u svakoj demokratiji. Ali oni moraju da znaju jednu važnu stvar koju ja želim da im poručim javno, a to je da nema povratka na bivši režim pre 2012. Stvari moraju da se menjaju dramatično i drastično kompletan ovaj korumpirani sistem koji je stvorila Demokratska stranka, a do neslućenih koruptivnih razmera razvila Srpska napredna stranka kao njeno čedo, mora jednostavno da bude demontiran do temelja. E sad, ključna tačka demontaže je promjena izbornog sistema. I zato sam ja kandidovao promjenu izbornog sistema kao nešto što sad kao ujedinjena opozicija treba da izbacimo na sto.
i našim evropskim sagovornicima, ništa nije sporno, spreman sam i u tome da učestvujem, i naravno vlastima. I da kažemo, gospodo, ovakav proporcionalni izborni sistem sa zatvorenim, blokiranim izbornim listama postoji, znate u koliko država u Evropi? Samo dve. Srbiji i Crnoj Gori. Da li vam to bilo šta govori? Zašto nijedna druga evropska država nema ovakav izborni sistem? Pa zbor partokratije. Partokratija želi ovakav izborni sistem. Građani samo glasaju, nikada ne biraju svoje narodne poslanike i svoje izborne jedinice. Taj narodni poslanik ne odgovara svojim biračima i svoje izborne jedinice, već stranačkom vrhu koji ga je delegirao u Skupštinu. Zato ne kontroliše rad vlade, nego glasa na zvonce. I imamo jednu katastrofu našeg političkog sistema. Pazite, to je podjednako važno pitanje kao sloboda medija i kao funkcionerska kampanja i kao, recimo, pritisak na birače. Zašto? Sad ću da vam objasnim zašto. Vi ste postavili to kao suštinsko pitanje. Zato što Srpska napredna stranka se najviše na svetu plaši promene izbornog sistema. Znate zašto? Zašto oni sada spajaju izbore predsjedničke, parlamentarne i gradske u Beogradu? Zato što će sve te izborne liste nositi ime Aleksandra Vučića. Zato što nijedan njihov kandidat ne sme da izađe pod svojim imenom, prezimenom niti na jedne izbore. Da li vi ih znate, da li građani Srbije znaju da je Aleksandar Vučić nosilac izborne liste na izborima za savete mesnih zajednica u Srbiji? Šta bi se desilo kada bi svaki kandidat na izborima morao da izađe na izbore pod svojim imenom i prezimenom? I kako bi prošli naprednjački kandidati na tim lokalnim izborima, na izborima za savete mesnih zajednica, na izborima za grad Beograd? Dakle, veoma važna stvar. Najveći problem srpskog parlamentarizma je geografska nereprezentativnost. U sadašnjem sazivu Narodne skupštine 90 opština u Srbiji nema narodnog poslanika. U sazivu u kom sam ja bio narodni poslanik pre 4 godine, bilo ih je 96 koji nisu imali. U onom prethodnom 122 opštine nisu imale narodnog poslanika. Pazite sljedeći podatak. 13 opština u Srbiji nikada nije imalo narodnog poslanika u posljednjih 30 godina. 43 opštine od 2008. nikada nisu imale narodnog poslanika. Dobro, ali, šta to znači? Kako mislite da jedna mašinerija koja, znate i sami one podatke, 750.000 članova Srpske napredne stranke, pa sad svi simpatizeri, glasači, kapilarni glasovi, ljudi zaposleni u javnim preduzećima koji možda nisu članovi stranke, ali će glasati za tu stranku, jer moraju da glasaju koji mi je neko rekao kako i onda dođemo do tih, eto, gotovo 2 miliona glasova koliko je bilo na poslednjim izborima. Kako će 2 miliona ljudi u Srbiji da dozvoli da se promeni izborni sistem o kom vi govorite? A kako će dozvoliti da dođe do slobode medija? A kako će dozvoliti da se promeni funkcionerska kampanja? Pa ja sam vam rekao, samo opšta građanska neposlušnost. Kada vam je neko blokirao slobodu, demokratiju i pravdu, kada neko gura u fioke, u tužilaštva i sudova, sve afere, kriminala i korupcije u vrhu ove vlasti, vi morate da se pobunite. Ključna reč, napisao lepo Srđan Škoro na naslovnoj strani svoje knjige. Pobuna. Ključna reč, neka celom Srbijom jednostavno ori se pobuna. Nemojte više spuštati glavu, nemojte se više sklanjati, nemojte više ćutati, nemojte više dozvoljavati da vas gaze i ponižavaju, pobunite se svuda i na svakom mjestu. Dobro, i onda dođemo do na primjer, i trenutka ili momenta lične neke odgovornosti posle izbornih rezultata. Sad vas to pitam, vi ste u trenutku prethodnim izborima bili potpredsjednik stranke, izašli na izbore, osvojili 1,7%, iako su sva istraživanja govorila da će PSG da pređe taj cenzus. I vi ste govorili o odgovornosti, ako izborni rezultat bude loš, da ćete vi snositi neku odgovornost, vi ste napredovali. Vi ste postali predsednik pokreta posle lošeg izbornog rezultata. E sada, ovo o čemu govori gospodin Obradović, ako treba neko da stane imenom i prezimenom iza svog rezultata, kako će onda građani da deluju na to ako gledaju, na primjer, eto to? To sam htio da vas pitam, da prokomentarišete samo. Pa nisam ja postao predsednik pokreta slobodnih građana tako što sam došao i rekao sada sam ja glavni ovdje. Dakle, neko je za to morao da glasa, neko je to morao da predloži. Ja sam bio jedan od najeksponiranijih, verovatno najeksponiraniji član pokreta u toj kampanji. Nakon što je određena neka vrsta analize, zaključak je bio da je to možda jedini benefit našeg učešća na izborima, da više nismo one man show sa Sergejem kao liderom. Sergej više nije predsjednik, ostavku je podnio i šef izbornog štaba te kampanje. Tako da je negdje bila procjena da je moje pojavljivanje, da je moja kandidatura za predsjednika otprilike kao prirodni odgovor organizma na jednu krizu u kojoj se organizacija našla, dakle nakon lošeg izbornog rezultata, nakon poremećenih odnosa sa ostatkom opozicije, da je potrebno neko koje je relativno novo lice na političkoj sceni, koje sa druge strane
ima kakvu takvu prepoznatljivost i ko tu organizaciju apsolutno poznaje i tako smo došli do toga da sam ja postao predsednik te organizacije. Samo bih se vratio na ovo što Boško kaže. Dokle god je u Srbiji moguće da postoji jedan Radoš Milovanović koji odvede i natera 1000 radnika fabrike da mu aplaudiraju i da dobacuju porodici njihovog preminulog kolege, mi možemo da osmislimo najgenijalniji izborni sistem na svetu, to neće imati realnog efekta. Nakon smene ovog režima, naravno da moramo da radimo i na promjeni izbornog sistema, moramo da radimo još na jednoj ključnoj stvari koja mora da bude dopuna toga. Dakle, Srbija nema demokratski kapacitet za dualitet izvršne vlasti. Čovek koji pobedi Aleksandra Vučića i osvoji 2 miliona glasova, biće ga jako teško zadržati u ustavnim okvirima, baš zato što je imao primjer Aleksandra Vučića pre njega, pa i Borisa Tadića pre Aleksandra Vučića. Dakle, ako hoćemo da zaokružimo taj politički sistem i da zaista vratimo snagu parlamentu, onda će taj parlament sutra morati da bira predsjednika. Ako se na to obavežemo napred, bit će nam mnogo lakše i da nađemo predsjedničkog kandidata, jer ćemo naći predsjedničkog kandidata koji će pristati da se samo razvlasti i bit će mnogo lakše da ga svi podržimo. Imamo još nekoliko pitanja, pravimo još jednu kratku pauzu, ostanite uz 360 stepeni. Pavle Grbović i Boško Obradović govore za 360 stepeni. Da li, znači, govori se o tim objedinjenim izborima i o tome da li će opozicija da pristane na njih. Čuli smo Ne davimo Beograd koji kaže ne, to treba da se razdvoji i uputila inicijativa već taj predlog ostalim opozicionim strankama. Da li biste pristali da to bude objedinjeno i da se desi upravo ono o čemu ste vi, gospodine Obradoviću, govorili, da sve liste nose ime Aleksandra Vučića? Ili ćete tražiti odvajanje predsjedničkih izbora od ostalih? Pa u ovom trenutku postoje argumenti i za jedno i za drugo rešenje. Naravno da u nekom doglednom periodu naš civilizacijski cilj treba da bude upravo to razdvajanje izbora na svim nivoima i da na svim nivoima ljudi imenom i prezimenom stanu i za neke ideje i za neke organizacije i da traže glasove. Ključno pitanje je za nas sada zašto bi to razdvajanje izbora bi moglo da bude problematično po opoziciju jeste pitanje kapaciteta. Biće jako teško trčati izborne kampanje, 3 izborne kampanje, jedna za drugom, to je maltene 9 meseci finansijski i u pogledu ljudskih resursa, ali opet sa druge strane smatram da se na taj način razdvajanjem izbora povećavaju šanse za pobedu na makar jednom, ako ne i na 2 ili 3 nivoa, tako da što se tiče tog pitanja, ukoliko prevlada u okviru opozicije, među kolegama iz opozicije, mišljenje da je to bolje rešenje, ja nemam apsolutno nikakav problem da to rešenje i podržimo. Šta kažete vi, gospodine? Za demokratiju je veoma korisno da izbori budu razdvojeni. Takođe korisno, naravno, promjena izbornog sistema u kojoj ćemo moći da glasamo za kandidate po imenu i prezimenu u njihovim biračkim jedinicama. Neodrživo je da je Srbija bude jedna biračka jedinica, ona mora bude podeljena na više biračkih, odnosno izbornih jedinica, da se u svakoj biraju narodni poslanici iz te sredine, da tako svaki deo Srbije dobije svog zastupnika u parlamentu i da tako onda ti narodni poslanici lepo odgovaraju svojim biračima. Dakle, to je ono što je bilo idealno. Takođe nisu dovoljni izbori. Treba nam mnogo više neposredne, direktne demokratije, odnosno treba nam mnogo više referenduma na republičkom, pokrajinskom i lokalnom nivou gde će građani direktno odlučivati o onim životnim pitanjima koji su za nas važni. Evo, recimo, Beograd. Da li treba praviti spalionicu u Vinči koja može da bude potencijalna ekološka bomba? To je ozbiljno pitanje o kome bi građani Beograda i tekako morali da se pitaju i odlučuju. A ne da o tome odlučuje Vesić, a posebno ne da se pravi jedna takva investicija koja će koštati Beograđane preko 1 milijardu evra narednih 25 godina i još će plus plaćati beneficiranu proizvodnju struje nekakoj tamo stranoj kompaniji koja će ovde doći da eksploatiše naš komunalni otpad. Dakle, toliko je važno. Imamo, na primjer, 116, ako se ne vjerujem, koliko hiljada potpisa prikupljenih da se most stari Savski most ne uklanja, ali onda imamo sada i Aleksandra Šapića koji je stao na stranu Gorana Vesića da se taj most sklanja, da se, ne znam, postavlja u šumu, u park ili gde će već da se stavi. Dakle, i kada postoji ta inicijativa i kada postoji prikupljeni potpis i mišljenje, to prosto vlast ignoriše.
i to je tako realnost. Ali zato to treba da se uradi po zakonskoj proceduri koja vama onda omogućava referendumsku inicijativu za koju vlast ne može da odbije i mora da stavi na referendum recimo određeno pitanje, makar to bilo i pitanje izmeštanja Savskog mosta ili bilo koje drugo pitanje. Dakle, šta je naš glavni problem u Srbiji danas? Građani beže iz politike. Građani su se isključili iz politike. Oni više ne vide da u politici o bilo čemu odlučuju. I vide naravno da se tu vrti neki isti krug ljudi 30 godina i ne žele više u tome da učestvuju. Znači, mi moramo da vratimo građane u politiku, to se zove participativna demokratija, učesnička demokratija, i moramo da im damo mogućnost da oni direktno biraju. Zato je toliko važna promjena izbornog sistema i zato je toliko važan referendum. Ako im to ne damo, oni će jednostavno i dalje ne samo bežati iz zemlje kao mladi i visoko obrazovani, nego će bežati iz politike. Sad, ono što su građani gledali u oči prethodnih izbora, osim te priče bojkot ili ne bojkot, slušali smo stalno ko je prava opozicija, ko nije prava opozicija. Je li za vas Pokret slobodnih građana prava opozicija, gospodine Bradiću? Apsolutno, ja to verujem i mislim da su to... Mislim zbog priče o izlasku u samom na izbore, mislim zbog priče o prikupljanju 5000 potpisa na Novom Beogradu koje je navodno skupljio, postoje, je li... Da se razumemo, mi imamo mnogo veće ideološke sporove sa Pokretom slobodnih građana, potpuno smo na suprotnim ideološkim pozicijama i vrlo lako ćemo doći do tačaka oko kojih se ne slažemo. Ali da su oni ljudi na poziciji kritičara i protivnika ovoga režima, ja mislim da je to nesporno. Da su napravili grešku izlaskom na izbore, ja mislim da je i to nesporno. E sad, zašto sam vas to pitao? Da li je moguće da sada u ovih godinu i po dana se desi, i mislim da to zanima građane Srbije, da ne bude više toga, podele na pravu ili ne pravu opoziciju, nego da dođe do nekog razumnog rešenja, ujedinjenja opozicije oko ideje da se promeni režima, koja je to jedna jedina ideja oko koje se treba okupiti. Pitam vas to, da li je to te ideološke razlike o kojima priča gospodin Obradović moguće skloniti sa strane da bi se nešto drugo postiglo? Ideološke razlike ne treba kriti, ne treba ih ostavljati po strani. Treba naći neke zajedničke teme oko kojih možemo da sarađujemo bez obzira na to šta misli o evropskim integracijama, Kosovo ili nekim drugim temama. Što se tiče te podele oko opozicije, pa mi smo ušli jednu potpuno destruktivnu fazu gde smo postali zaljubljeni u svoje opoziciono svojstvo. To više nije normalno. To da mi sada razmišljamo ko je prava opozicija, ko je lažna, pa onda pričamo jedna, druga, treća, četvrta, pa onda naravno dođe i ona peta kolona. Koga to više zanima? Dakle, mi se bavimo politikom ne da bismo ceo život bili opozicija, već da bismo bili u situaciji da nešto uradimo. Da, pa to vas pitam, evo samo za kraj. Da li verujete da ćemo 2022. dočekati sa opozicijom koja je bliža, ujedinjenija nego što je to bila ili nas čekaju nove podele? Mi 2022. godinu moramo da dočekamo sa alternativom, ne sa opozicijom. Opozicija će biti rezervisana za Srpsku naprednu stranku 2022. godine ako mi do tada postanemo alternativa. Ako se mi do tada i dalje budemo zaljubljivali u svoj opozicioni status, onda možemo komotno i da prestanemo se bavimo politikom, jer ćemo sebi obezbediti da doživotno budemo opozicija. Šta vi verujete? Ako bi Aleksandar Vučić želeo do kraja da zaokruži svoju misao, on bi onda u ovu novu vladu Srbije stavio i Vojislava Šešelja i Čedomira Jovanovića i Nenada Čanka i Gocu Čomić. I onda bismo imali konačno sve njih kao deo vladajućeg režima, što zapravo jesu. I tako više ne bismo imali problem sa lažnom opozicijom. Svi bi oni, kao i u parlamentu, bili deo vlasti. I to bi onda bilo najpoštenije. Ja nemam problem sa Aleksandrom Šapićem kad je on izašao u javnost i rekao ja podržavam politiku Aleksandra Vučića, računajući i kosovsku politiku. Onda znamo na čemu smo. To je njegovo pravo. Opasno je kada se neko krije u opozicionim redovima i onda sa pozicije opozicije zapravo radi za vladajući režim. Sa druge strane, to je zapravo ono što mi treba da uradimo. Mi ostali, koji zaista nismo deo tog vladajućeg režima, niti bilo kakvih udbaških projekcija poput onih koji su večeras na beogradskim ulicama, Miše Vacića ili Sime Spasića, mi ostali moramo da sednemo za jedan pregovarački sto i mi moramo se dogovorimo kako ćemo na tim izborima izaći. Moramo da pogledamo i... Malo pre ste govorili da ne sedate više za pregovarački. Ne. Ja govorim o tome do sledećih izbora. Srpski pokret Dveri ide samostalno, ne učestvuje ni u kakvom gubljenju vremena, izuzev kad dođe do opšte građanske neposlušnosti i demonstracija, eto nas u prvim redovima. Kada dođe do tih izbora i mi se izborimo da uslovi za to budu slobodni i pošteni, onda treba sesti za pregovarački sto i odrediti koliko kolona je najpametnije da mi organizujemo kako bismo sto više ljudi izveli na izbore i kako ne bismo izgubili nijedan glas, nego bi se svi našli u to jednoj, dve, tri ili koliko kolona. E, to je mudrost koju srpska opozicija treba da pokaže, jer onda ćemo pokazati zrelost koju je pokazala crnogorska opozicija. Istina, posle 30 godina svega što su proživjeli, mi bismo trebali malo ranije
da reagujemo i da na taj način napravimo pametno te kolone tako da ostvarimo što bolji rezultat i zajedno pobedimo ovu vlast. Ja mislim da je to moguće, svakako na gradskim izborima u Beogradu, apsolutno su nam otvorena vrata da tu pobedimo ako budemo pametni i mislim da je to moguće na predsjedničkim izborima, a nije isključeno ako se stvari promene i ako se oslobodi mediji da možemo da napadnemo i da pobedimo vlast i na vanrednim parlamentarnim izborima. Hvala vam što ste večeras govorili za 360 stepeni. Boško Obradović, predsjednik pokreta Dveri, i Pavle Grbović, predsjednik pokreta Slobodnih građana, bili su moji večerašnji sagovornici. Hvala vama što ste nas gledali. Vidjet ćemo se za 7 dana.